Veliki pozdrav od portala Užice oglasna tabla, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Naša priča. Danas se isto bavim onim lepim i vedrim temama, a predstavit ću vam jednu izuzetnu ženu, našu Užičanku, profesorku Biljanu Grujičić, inače profesorku srpskog jezika u Užičkoj gimnaziji. Biljana, najprej dobar dan, dobrodošli kod nas. Hvala vam na pozivu. Rekla sam, profesorka ste pre svega srpskog jezika u Užičkoj gimnaziji, ali vi ste i recenzent. Vi se bavite i našim poslom, novinarskim dijelom i mnogo toga imate što radite u životu. Da krenemo onako redom od početka. Predstavnik ste neke mlađe generacije. Profesor ste u Užičkoj gimnaziji, predajete srpski jezik. I ono što stalno volimo da pitamo te prosvetne radike, pogotovo srpskog jezika, koliko nam deca danas čitaju, a koliko ne? Pa dobro, mislim da deca danas čitaju onu predviđenu lektiru u onoj meri i onom obimu koliko je to njima moguće. Odnosno, mladi ljudi su izloženi uticajima svih drugih internet portala, znači televizije, medija, tako da taj deo vremena koji im ostaje za čitanje, ja iskreno želim da verujem da oni koriste za čitanje. E sad, spisak lektire je takav kakav jeste, obaveze njihove su u znatnoj meri velike, tako da oni nekad ne stignu da pročitaju. Međutim, konkretno što se tiče mojih gimnazijalaca, ja se trudim da se mi dogovorimo i da taj neki spisak lektire bude prilagođen njihovim potrebama. Eto, prosto da oni mogu da odgovore, da se trudimo da jedni drugima govorimo istinu i da ta dela koje pročitamo zaista pročitamo. Znači, ne pročitamo neka skraćena izdanja, ne pročitamo neke skraćene verzije, nego prosto da odaberemo taj neki spisak kvalitetne literature i da to pročitamo. To sad da vas pitam, koliko je bitan taj vaš, da kažemo, pristup, odnos vaš kao prosvetnog radnika prema deci, koliko od vas zavisi da li će neko dete da zavoli sutra tu lektiru ili ne? Pa u velikoj meri. Ono što im vi preporučite, ako ste vi osoba od poverenja, ako ste vi osoba kojoj oni ipak na neki način veruju, čiji sud veruju, onda će to biti značajno za njih. Međutim, ne smemo zaboraviti ni te objektivne okolnosti kojima deca sa svih 15 predmeta i zaista zahtevnim programom moraju da odgovore. To se od njih očekuju. Očekuju oni, očekuju roditelji, očekuju profesori. Tako da negde mlade generacije danas nalaze se u procesu, ja sam na strane tih mladih generacija, jer ih često vidim da oni, kao što i mi odrasli, koriste internet i društvene mreže i za sve to prosto moraju da nađu vremena. Međutim, postavlja se jedno drugo pitanje, a to je pitanje programa. Da li je taj program isti kao kad sam ja išla u gimnaziju, pošto sam ja gimnazijski đak, i ovaj sada program koji se nije menjao, nije u znatnoj meri osavremenio. Možda bi mladi... Tako je. Možda bi oni želeli i neke druge romane. Ja se trudim da čitam i tu savremenu produkciju, odnosno da čitam ono što čitaju moji učenici, i to se u znatnoj meri razlikuje od onoga što nudi program. Tako da bi, ja se nadam da će Ministarstvo prosvete uvesti i taj izborni deo gde bi se moglo birati tih nekih par romana, ta neka literatura koja bi bila po meri učenika, odnosno po volji učenika, gde oni mogu da izaberu to što će zaista i da pročitaju. Ono što bih mogla da istaknem, kad god smo se dogovorili da nešto pročitamo, to je tako i bilo. Znači, oni se drže reči ukoliko to prati njihova interesovanja i ukoliko je naravno to njihov izbor. Dakle, pre svega ono što je najbitnije na toj relaciji profesor-đak je taj fer i drugarski odnos. Naravno, naravno. Morate biti, morate nešto pružiti, i ako to pružite, onda imate prava da tražite za uzvrat. U suprotnom slučaju mislim da to nije fer. Vi ste jedna od retkih osoba u ovom našem gradu, evo sami ste sada rekli, završili ste Užičku gimnaziju, dalje ste sa školi pa ste se vratili tu kao profesor. Kakve vam emocije probudila škola kada ste tek počeli da radite ovdje? Pa, zato se razlikuje pogled sa jedne i sa druge strane katedre. Mada je to lepo kad to imate priliku, i to nije često, u svojoj matičnoj školi. Ono što reče Ljuba Simović, kad pogledate Užice sa prozora Užičke realke, takođe drugačije izgleda. Tako da mene za to vežu prosto neka nostalgična sećanja, jedna generacija sjajnih profesora, tako da se trudim da nastavim taj put. Da. Često vaše kolege, svi mi naravno, okrivljujemo te neke društvene mreže, nove načine komunikacije, da su nam deca zapravo takva, polupismena, ne čitaju ništa zato što u rukama po ceo dan drže tablete, mobilne telefone ili su za kompjuterom. Ja mislim da vi ne delite tako mišljenje. Da pođemo malo na tu temu društvenih mreža, nije sve to tako negativno kao što ljudi pričaju.
Ne. Prosto smatram da su društvene mreže naše savremenosti. Mi ako hoćemo da budemo u kontaktu sa svojom decom, mi moramo da znamo jezik društvenih mreža. Interesantna stvar je da sam jedan čas odeljenske zajednice posvetila tome da me oni nauče šta znače određeni emotikoni koji one ostavljaju. Jer koliko god da vi želite da napravite neke čitave rečenice, društvene mreže to ne podržavaju, jel tako? Oni su vrlo vredno, svako od njih, znači čitav čas je traja upravo tako, gde su oni koristili te emotikone i pisali koje sve emocije postoje iza toga. Šta vam to pokazuje? Da vi prosto morate na neki određeni način, da nađete način da komunicirate sa tom mladom generacijom. Društvene mreže se mogu koristiti, znači, prosto i za neku vrstu obrazovnog procesa. Vi se možete izolovati i reći da vaš obrazovni proces samo podrazumeva tablu i kredu, ali to definitivno neće biti uspešan obrazovni proces i nećete dobiti uspešan produkt, a to je mladog čoveka koji ima funkcionalno znanje. A funkcionalno znanje je nešto što nam je zaista potrebno. Počela sam sa vama ovu temu, vi ste veoma aktivni na društvenim mrežama. E sad ono vjerojatno što se svaki roditelj pita, pa i vaše kolege, kako zapravo da zaštitimo djecu od onog negativnog uticaja koje nam te društvene mreže između ostalog i ove donose. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Pa, obzirom da sam se ja na doktorskim studijama bavila komunikologijom, onda se može razmatrati pitanje kreiranja ličnog identiteta na društvenim mrežama. I to je ono na što treba uputiti mlade ljude. Na koji način se može kreirati taj personalni identitet? Zašto je to značajno? Koji to internet, odnosno društvene mreže, nose prednosti i pogodnosti, a gde su zapravo mane? U svemu što u životu koristite postoje, ukoliko to preterano činite, nije dobro, znači mera je odnos svih stvari. Prema tome, znači, morate mladom čoveku reći koji su to detalji, pojedinosti iz života koji se njemu čine krajnje benigni, a koji nisu potrebni da se objavljuju na društvenim mrežama. Da li preko društvenih mreža tražite ljude koji imaju, pretpostavljam, slične interesovanja? Da li možete da vidite prijatelje? Nažalost, dešava se ili na sreću da mnoštvo mladih ljudi odlazi u svet. Da li sa njima održavate stalne kontakte? Da li želite da saznate nešto o drugim destinacijama? Znači, to je niz. Mi ne možemo, prosto ne pripadamo tom vremenu i tim generacijama da kažemo da su društvene mreže nešto što je loše. Naravno da postoje neke loše stvari, postoje loši prijatelji, postoje. Znači, to je jedan prosto segment. Mi ne možemo njih da izbrišemo iz našeg života. One su toliko prisutne, a ne možemo ni da se oglušimo o to. Vrlo je bitno da poznajemo sve ono što naša deca rade. To je, smatram, nešto što je pedagoški najznačajnije i za svakog roditelja, naravno i za profesore. Vi ste majka, imate dvoje dece. Jeste uspeli vi da se izborite sa njima, sa tim, da kažemo, problemima, da im objasnite te dobre i te loše strane? Pa trudim se da to svedem na neku razumnu meru. Naravno, ne polazi mi uvek za rukom. Ono što reče Duško Radović, daj mi dobro dete pa ću biti dobar roditelj. Nadam se da je to tako. Tako da, eto, sve je na nekom obrazovanju i posao roditelja se nikad ne završava. Tako da, su oni to prihvatili, vaša deca? Pa eto, i oni se trude da odgovore mami na zahteve, premda nekad je to manje uspešno, a nekad je to uspešnije. Rekli ste, doktor ste komunikologije, ako sam lepo rekla tu reč. Šta to zapravo znači? To zapravo znači da sve vrste PR-a, odnose sa medijima, jezik, to je nešto čime se bavi komunikologija, odnosima sa javnošću, jezikom kao takvim, recenzijama, eto, to je komunikologija, jedna vrlo široka oblast, u sebe uključuje i sve društvene nauke, sociologiju, politiku, istoriju, znači, prosto jedan malo za nijansu širi opseg nego što je to opseg književnosti i jezika kao takvog. Međutim, osnovne studije srpskog jezika i književnosti su jako dobre za savlađivanje tih primarnih alatki. Morate dobro poznavati svoj jezik da biste imali neku nadogradnju. Titula doktora iz komunikologije koju ste dobili prosto je, da kažemo, išla nekim pravim, normalnim putem, s obzirom, već sam rekla, profesor ste srpskog jezika, aktivni ste na društvenim mrežama, iskazali ste se kao i novinar u našem lokalnom listu Užička nedelja, redovno posećujete pozorište, a i recenzente. Otkud vam vremena za sve to?
Pa trudim se. Trudim se da sve to postignem. Prosto kad čovjek nešto voli, mislim da je ljubav ta koja je glavna vodilja. I kad prosto pronađete sebe u svemu tome, onda se vi trudite da uskladite sva ta svoje interesovanja. No bez obzira, neophodna je pomoć porodice, odnosno razumevanje porodice da sve te različite interesovanja i poslove koje imate, tako da je porodica nešto što mora da postoji kao stub iza svega toga. Recenzija vam dođe kao nešto normalno, naravno, vi ste profesor srpskog jezika, radili ste recenziju za mnoga sada već poznata dela, za naše poznate pisce. Koliko vam vremena oduzima taj deo posla? Morate da pročitate naravno celu knjigu. Da, da. Taj deo posla oduzima vreme, međutim imate sreću da ako imate dobre romane ili dobra dela ispred sebe da radite recenzije za njih i onda ste u prilici, šta je još mnogo bolje od toga, da pratite savremenu produkciju, da čitate te romane, ja kao neko ko je stvarno ljubitelj knjige i romana i čitanja, volim da pratim savremenu produkciju, volim da pratim književne nagrade, kako se one dodeljuju, kome se dodeljuju, ko su ti, u kom smeru ide naša književnost, tako da radila sam recenzije za neke istaknute autore, činilo mi se da je to značajno, morate tu da dobro poznajete jezik, morate tu prosto da imate neku vrstu književne teorije, da se time bavite i to je nešto što zaista volim. Kakve pisce i pesnik ima ovaj naš grad? Koliko kvalitetne u odnosu na ostatak Srbije? Pa ja smatram da naš grad ima izuzetno kvalitetne pisce. Pođite od jednog Ljubomira Simovića, znači imate Ršumovića, imate Tešića, imate jednu Branku Selaković koja je dobitnica Deretine nagrade, znači izuzetno kvalitetne. Prosto ovaj kraj zapadne Srbije je nešto po čemu je jezik jako poznat, jako dobar. Prosto ta neka vrsta društvene delatnosti odgovara ovom području. Onda tu je, ne zaboravimo, i jerski humor koji trebalo bi da bude živ i da se nikad ne zaboravimo. To je nešto što nas zaista odlikuje. Ako ne možemo da ga brendiramo, onda sigurno možemo da ga koristimo i to je nešto što je lepo. Naravno, naravno. Šta je sa mlađim generacijama, sa ovim piscima koji tek treba da se dokažu, sa tim nekim mladim ljudima? Koliko oni gube ili ne gube na kvalitetu samog pisanja? Ne gube, ne gube. Kroz gimnaziju također prolaze sjajni mladi ljudi, ja bih pomenula mog učenika Borisa, koji je sad upisao, knjiga se zove Veslač po suvom, koji je sad upisao književnost, tako da tu ima također sjajnih mladih ljudi koji imaju ambiciju da pišu, koji imaju ambiciju da objavljuju knjige, znate, lepo je i da imate to uverenje da će vas neko čitati, da želite da to što ste napisali dopre do nekoga, tako da mislim da književnost, prosto je, književnost nosi emocija. Emocija je ta koja, koliko god postojale društvene mreže, ne može biti uništena, ne može biti ukinuta i ne treba da je tako. Naravno, ali i društvene mreže, opet sa druge strane, tim nekim mlađim generacijama mogu da približe više ta neka dela nego sama ta knjiga. Tako je, tako je. Treba prosto pronaći, mislim da ljudi koji se bave prosvetom i ti neki, ona prosveta mora da bude inovativna, mora da bude nova, ona ne sme da ostane u nekim zatvorenim okvirima. Ti ljudi koji rade moraju pronaći načine i mi svi da i prosto spojimo na jedan određeni način sve te medije, književnost sa svim medijima i onda će to mladom čoveku prosto biti interesantno. Naučili ste mnoge generacije šta je to zapravo srpski jezik, šta je književnost. Mnogi ljudi su zbog vas počeli da čitaju neke bolje knjige, a i da sami postanu pisci. Pored svega toga što radite, i vi ste se oprobali u tom novinarskom delu, dakle da pišete, da iskažete svoje emocije. Kako je počela uopšte ta saradnja sa Užičkom nedeljom i šta zapravo treba da predstavlja taj neki, kako ste vi rekli, ženski kutak u tom nekom lokalnom listu? Pa ne znam, to mi je bilo vrlo interesantno, zato što mi je urednik ponudio da bi mogao da se čuje i ženski glas. Nekako mi se činilo da toliko ima žena koje se bave jezikom i koje studiraju književnost, a da samo muški deo populacije dobija ta mesta što urednika, što kolumnista i tako dalje. Činilo mi se da je interesantno da se negde čuje i glas žene i ja zaista pišem tu žensku kolumnu za Užičku nedelju i time se sjajno zabavljam. To su neke moje observacije prosto.
od moje mlekarice koja mi donosi mleko do moga molera. To su zaista neke obične, svakodnevne priče koje su, čini mi se, uvijene u tu dozu humora i vidim da se ljudima, vrlo su pozitivne reakcije, da se ljudima to dopada, da im onako razbija neku svakodnevicu, da oni to slušaju. Često tu ima različitih citata koji su negde, različitih citata narodnih, običnih poslovica koji su tako životne. Ne treba vam ništa drugo da smislite, sve već postoji u narodnim mudrostima i u narodnim poslovicama. Sve je naš narod već rekao, ništa vi novo posebno ne možete da smislite. Tako da se meni to eto prosto dopada. To mi je neki osvrt čisto iz našeg grada, osvrt na moj svakodnevni život i to me na neki način odmara. Zato mi se dopada ta neka vrsta popularne književnosti. Eto, da vi ne pretendujete da neke visoke i duboko umne misli kažete nekom, nego prosto da ljudi uživaju. To su neke stvari koje se dešavaju svim ženama u ovom gradu. Prosto, jednoj nije dobra frizura, treba je više cipela. Znači, to su prosto te neke ženske stvari koje su takve kakve jesu. Pretpostavljam, mnogo uživate dok pišete tu kolumnu, vidim vam po osmehu da, sada. Da, uživam. Mislim, to mi se onako baš dopada. Tu negde mogu da pustim sebi na volju, da komentarišem određene stvari. Naravno, ne moraju ljudi da se uvek slože sa mojim komentarima, ali često dobijem komentare da su upravo to komentari i njihovi, da se oni pronalaze u tome. Tako da mi je to drago, eto, sa te strane. Je li taj deo, da kažem, onaj kutak u kome vi odmarate se, vi kao vi od tog sinog posla koji imate? Da, odmaram se. Međutim, ne želim da zvučim to da imam taj neki silni posao, ja taj silni posao volim, tako da mi on ne pada teško, prosto tako, eto. Pretpostavljam, bar po ovoj komunikaciji koju imamo sada mi ovde, da vas učenici vole. Evo, rekli ste sad neke inovacije, ideje, pokušavate, znači, kroz taj svoj rad da se približite tim nekim mlađim generacijama, je li vam drago zbog toga? Jer nema toliko puno profesora koji će na taj način da se obraćaju djeci kao vi. Pa, naravno, pretpostavljam da je svakom čoveku drago da bude omiljen u nekom poslu koji radi, da se tu prijatno osjeća. Ja se prosto trudim da imam taj neki fair i korektan odnos, da niko od nas ne pređe tu granicu neke elementarne pristojnosti. Ipak sam ja profesor, oni su učenici u tom smislu. Međutim, deca jako prepoznaju taj fair odnos. Ako ste im nešto tražili do nekog zadatog roka, onda se trudite da to valjda i poštujete. I nikad sebe ne stavljam u te u neku vrstu nadređenosti, da mi oni ne mogu reći. Prosto mislim da je i u poziciji mame i u poziciji prosvetnog radnika značajno da što više znate o tim mladim ljudima. Ako znate, onda možete i da pomognete, onda možete i da reagujete, onda prosto ste tu među njima. Uvek je jako bitno biti tu među njima i znati šta je to što njih muči, kakvi su njihovi problemi, čemu se oni raduju. Koliko god oni u tom trenutku vam izgledali i benigni i beznačajni, njima su oni veliki. Tako da, eto, to negde. Trudim se da tako bude. Rekli ste da ste fer u odnosu prema đacima i prema vašoj deci. Jeste li strogi ili ne? Pa ne znam, to ostavljam njima da prosude. Pretpostavljam da ne. A to može da bude zajedno. Fer, strogo, ali ono pravedno zapravo. Pa ja smatram da da. Trudim se da to bude fair. Mislim da je u životu bitan fair play, da prosto tako mora da funkcioniše. Što Užičke ne mogu u sljedećem broju Užičke nedelje da ove čitaju? O čemu ćete pisati? Pa ne znam, neka to ostane sada mala tajna. Eto to. Miljana, hvala vam puno što ste odvojili vreme, što ste bili naš gost. Ja ću vas samo za kraj zamoliti. Šta vi kao profesor, kao recenzent, kao evo već smo nabrojali milion nekih stvari koji radite, preporučujete mladom čoveku kako da ostane čitav, mentalno zdrav u ovo današnje vreme? Ili ono pre svega da se družimo sa nekom dobrom knjigom, pa nije bitno ni da li je to preko društvene mreže ili ne? Pa ja mislim da je u životu sve stvari izbora. Vi imate izbor i da promenite TV kanal koji vam se ne dopada, vi imate izbor da izađete u šetnju, ako nećete da gledate televiziju i to je jako lepo, vi imate izbor da se bavite sportom, što je takođe jako zdravo da negujete. Ono što ne treba zaboraviti, nije bitno samo negovati duh, bitno je negovati i telo i to mladi ljudi danas često zaboravljaju. Tako da prosto sve stvari izbora, birajte nešto što vas čini srećnim i to je, čini mi se, pravilo koje treba koristiti. Tajna sreće i uspeha. Jest. Hvala vam još jednom puno sreće vašem danju radu. Hvala. Evo, čuli ste našu dragu svugrađanku,
slobodno mogu da kažem, ženu zmaj koja radi u Užičkoj gimnaziji, koja piše recenziju, ženu koja je doktor, ženu koja je vrlo aktivna na društvenim mrežama i kao što ste čuli iz našeg razgovora, trudi se da je mladim generacijama da im pomogne na bilo koji način od ovoga što smo pričali. Toliko od nas za danas, od portala Užice oglasna tabla, moje ime Nada Đelepčić.